Antikrizne mere vlade Srbije počele su da daju rezultate, smatra ministar trgovine i usluga Slobodan Milosavljević. On dodaje da je u narednom periodu neophodno staviti akcenat na izgradnju infrastrukture, jer se na taj način otvaraju perspektive za bolji život građana u vremenu posle ekonomske krize. Ja samo mogu da konstatujem da su mere koje smo preduzeli i naravno program aranžman sa MF-om počeli da daju rezultate, da se naravno i po tom osnovu prva tranša već slila u Srbiju, to je nekih, ako se ne varam, 780-790 miliona evra, otprilike još toliko će biti do kraja godine, i to je ono što u ovom trenutku popravlja, uslovno rečeno, krvnu sliku srpske privrede. Ja ne mogu kao neke moje kolege da kažem da je kriza iza nas, da nam dolaze bolji i bezbrižniji dani. Ni svet, a kamoli Srbija, još uvek ne zna dokle će duboko kriza ići. I ja sam tu vrlo uzdržan u prognozama, vrlo uzdržan u smislu da ne očekujem da će biti bezbrižna jesen i da će iduća godina biti lakša od ove godine. Ja mislim da bi veliki uspeh vlade bio i srpske privrede ukoliko ne bi imali težu godinu od 2009. a znamo svi koliko je teška, znaju posebno privrednici, a realno je da 6 meseci do godinu dana nakon, ajde da kažemo, definitivnog kraja krize i početka izlaska najjačih svetskih ekonomija i evropskih i Sjedinjenih Država iz krize, da i srpska privreda krene put izlaska iz krize. Tako da, ne želeći naravno da budem pesimista, ali imajući i obavezu da budem i realan, i ova godina teška do kraja i verovatno iduća slična kao ova, i ako tako bude, to neće biti katastrofa za srpsku privredu. Ali tamo negde od 2011. ili 2012. je moguće da malo lakše dišemo. Ministar Milosavljević je rekao da, iako je nepopularno saopštavati loše vesti, da je fer građane upozoriti da treba svoje kućne budžete, potrošnju, investicije i ukupan život prilagoditi ekonomskoj situaciji. To nije popularno reći, ali mislim da je fer prema građanima da znaju da ipak i svoje kućne budžete, i potrošnju, i investicije, i ukupno život prilagode situaciji koja je ne samo u Srbiji, nego i u čitavom svetu, koja se evo dešava možda jednom u veku, a koja, kao i čitava svetska privreda, koja se ciklično kreće, je sada u toj fazi depresije i krize i naprosto morat ćemo i u narednom periodu da živimo sa tim, ali to naravno ne znači da Srbija ne treba da intenzivno stvara uslove za privlačenje investicija, za bolji život, za brži izlazak iz krize. I pre svega to je infrastruktura, znači mi moramo da završavamo konačno i autoputeve, i mostove, i projekte koji su, hvala Bogu, sada onako sa ovim parama i kreditima dosta dobro pokrenuti. Železnica zaslužuje ogromne investicije, isto Dunav takođe kao plovni transportni put, i u zavisnosti od toga koliko brzo dograđujemo infrastrukturu, toliko su veće perspektive da kad se kriza završi, bolje živimo. Guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić ocenio je da mere vlade Srbije protiv efekata svetske ekonomske krize svakako daju rezultate, što se, kako je rekao, naročito vidi u povećanju kreditne aktivnosti u toku poslednjih nekoliko meseci. Očekujemo isto tako da će naravno ti efekti biti dodatno podržani od strane onih mera koje je donela Narodna banka. Kao što vidite, mi smo ponovo na monetarnom odmoru juče doneli neke nove mere, vezano za to da nivo restriktivnosti iz dana u dana se smanjuje, dakle sada vezano za cash kredite, vezano za odnosa kapitala prema kreditima fizičkim licima i tako dalje i tako dalje. I ja sam ubeđen da će te mere svakako doneti konkretne rezultate. Još jedan puta prvi znakovi tih rezultata se već i vide. Ono što se za sada ne zna je šta će biti sa ukupnom privrednom aktivnošću. Još uvek nije poznato u kom vremenskom periodu ćemo se vratiti na nivo na kome smo bili pre 6 do 9 meseci.